Pa si došli na ovu epizodu i danas imamo još jedan unboxing sa Cubicla. Pa hajde, odmah da počnemo. Ok, imamo dve kocke, ovo su dve nove Engstrom torbice, samo su izmenili, ranije je bilo crno s crvenim, sad je crveno sa crnim. Ne znam da li se primećuje, ali imam novi mikrofon, tako da ako ne zvuči bolje, jebi ga. Nego da vidimo, ovdje imamo Engstrom Aosu Vrm, to je nije specijalno, pošto imam već dve ove kocke, samo su mi umrle, pa sam uzeo novu. I ovdje imamo ovu moju YS3M Huameng, ne znam ni kako se zove kocka, ali da, to je uzbudljivije, tako ćemo to posle, ovo ćemo samo na brzaka da otvorimo, čisto što sam dobio. Cube stand, mislim da je ovo opet neki novi, pa mislim deluje fino, ali ne koristim. I standardna Engstrom business kartica. Ovo su accessorizi koji idu uz Aosu, pamflet i šrafciger i dodatni rezervni magneti što su već. To isto nikog ne zanima, evo je sama kocka. Mislim, ovo je već definitivno najbolja od 4x4 koja trenutno postoji, tako da znam šta da očekujem, bit će jako spora zbog luba, ali kad se razredi bit će bomba. Da, mislim već sad je bomba, ali definitivno treba malo od lub ispada napolje. Ova stara je jako uništena, čak i mislim baš i loka. Tako da mi je baš trebala nova, a ova je sad sveža lubana i nova kocka i fantazija. Znači moram uskoro da imamo neko takmičenje da bih oborio rekord. U međuvremenu, ako neko nije video, Srbija ima sad zvanično registrovano udruženje za slaganje kocke. Ja sam predsjednik, tako da sad morate da mi persirate. Ali da, bešala, uskoro izlazi sajt i bit će učlanjenje. Ako neko ima ideju za benefite za članove, nek napišu u komentarima. Ako ne, mi ćemo smislimo neku glupost. I da, članarine će biti verovatno 2000 godišnje. A imat ćete fine benefite, tako da bi trebalo da se isplati ljudima. Ok, Huameng. Imamo ovdje karticu, ovo je Yusheng Du. On je valjda dizajnirao ovu kocku, to je pomogao moju da dizajnira. Fina je kartica, nije specijalno. I naravno accessories box opet. Ok, ovo je ono za tensionovanje što niko na cijelom svijetu ne zna kako radi. Ovo je za spring compression, a ovo mislim da je samo rezervni deo za spring compression. I još jedan šrafciger MX12. I sama kocka. Još jedan stand, ovaj ima zlatni logo, prošli ima crveni, isto jako fin. Kartica i sama kocka, kutija. Govno. Nema plastik wrapa, ali dobro. Sad, ne sjećam se da li ova kocka treba da ima UV coating, ali mi se čini da nema. Čini mi se da je frosted plastika. Da, ja inače volim UV coating i ova nova vrm, što je izašli mi UV coating, tako ću to sigurno da uzimam. A ovo mi se čini da je frosted. Ako im je ovo UV coating, onda je ono blom. Prvi okreti, kocka je jako gami, ali mislim ono... baš je luban. Pa, iskreno, toliko je slagiš i toliko je lubano da ne mogu ni da dam neko mišljenje. Ovako što se tiče corner cuta, neloka i sve to, ali dok je malo ne razradim i ne vidim kakav potencijal ima, ne mogu ni mnogo toga da kažem. Tako da, cijenim da ću morati sad uradim neke solove. Ajde malo da je zaratim da imamo da će se popravi. Ne vidim
ništa. Da, jako je spora. Mislim, sve u svemu, ne loka uopšte za sad i osjećaj je ono, veoma sličan drugim mojim kockama. Ovo je vrm i ona je bila slično ovako kad sam je dobio, ali kad se razradila sasvim druga kocka, tako da ne očekujem da će ovo ostati ovako. Ima ove zelene internal delove, ima magnete u koru, ima ovaj ball core koji apsolutno nemam blage veze šta radi, ali kao što vidite jezgor je u obliku lopte i to bi trebalo da je nešto wow. Ovo ne može se vratiti. Okay. Mada, s obzirom na to da nije uopće toliko spora, jako je spora. Cijenim da će ova kocka biti ultimativno brza. Sad ne znam na kojim je settingsima, meni je vrm došla na nekom settingu, ja sam morao dosta da zategnem jer je bila prebrzo i nisam mogu ništa da radim. Tako da, ajde da vidimo. Da, ovo ima isto to. Da, ovo je znači identično kao na vrm, imate šraf i imate ovo govno koje se namješta uz pomoć ovoga. Znači zabodete ga tu i vrtite stranu. Sad ja ne znam na kom je ovo podešavanju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 do kraja sam, 9. Znači ovo je bilo na dvojici. Kocka dolazi na dvojici, meni je vrm na petici. Tako da, ovo će vjerojatno biti brzo. Kad se razradi, stisnut ću ja malo i to je to. Ako budem radio danas neki session, ubacit ću i neki sol na kraju. Ako ne, to je to. Tako da, to je bilo sve za ovu epizodu. Nadam se da ste vrlo uživali. Da mi je ova druga kocka, evo je. I to je to za video za ovu godinu. Standardno, vidimo se za godinu do 2 sa novim unboxingom. I pozdrav!